Dobrodošli, dragi moji, i danas kod mene u kuhinju. U današnjem receptu se nadovezujemo na jučerašnji recept. Pravili smo ono čuveno ludo testo koje može da stoji u frižideru i do 10 dana. Naravno, od njega možete da napravite razna peciva, slatka i slana. I ja sam se odlučila za jednu lepu jesenju štrudlu sa žutim jabukama i orasima. Potrebno je da ogolimo jedno 5 do 6 komada jabuka. Mogu biti kisele ili ove malo slađe. Od jednih i od drugih je štrudla jako lepa. Možete da izmešate i kruške ako ih imate. Potom je potrebno 100 g mlevenih oraha, jedna kesica vanilin šećera, jedna kašičica cimeta, ako ga volite, ako ne možete ga izostaviti. Žuti šećer se odlično slaže u kombinaciji ove štrudle, ali možete da iskoristite i običan šećer. Oko 5 do 6 kašika ili se zavisi koliko su slatke jabuke. Gris stavljamo da pokupi tečnost od jabuka. Stavit ćemo 4 pune kašike i maslac ili margarin. Jabuke oguliti. Ako ćete ih rendati, ostavite ih ovako cijele, tako će vam biti lakše da izrendate. Ja ću da ih iseckam na kockice jer mi se tako više svide, tako više osetim jabuke. Pa ću ja da ih isečem po pola da bi mogla da izvadim ovu sredinu. Puštam ih u vodu da ne bi potamnele. Iseckane jabuke stavim u šerpu. Dodamo šećer. I vanilin šećer i stavljamo na šporet da se lagano krči. Vodu ne treba dodavati jer će ubrzo jabuke pustiti svoj sok. Jabuke su gotove, svega 5 minuta sam ih ovako krčkala, tečnost je nestala, ali sve zavisi koliko su vaše jabuke sočne, ne mora skroz tečnost ni da nestane, znači dovoljno je samo 5 minuta da prokrčkate, pa da dodate cimet ako volite, griz, njega dodajemo da fil ne bi curio. I mlevene orahe, ja sam ih ovako malo na krupno samljela da mi je tako lepše. Ovo sad promješamo i ja ću ostaviti da se ohladi, pa možemo krenuti sa filovanjem testa. Umjesto griza ste mogli dodati i 2 kašike gustina ili malo brašna, hlebne mrvice, znači ko šta ima može slobodno dodati, ali mi je najlepše sa grizom. Evo ga, ovo je to naše testo koje smo zamesili. Otvorite kesu i izvadite količinu koja vam je potrebna za to što želite da napravite. Ovu štrudlu ću da iskoristim polovinu ovog testa, a polovinu ću da ostavim ponovo u frižider, pa ću sutradan ili neki drugi dan ga iskoristiti za nešto što mi treba. Evo vidite kako ono fino, čak ne morate stavljati ni brašno na ruku jer smo kesu dobro polovili. Samo ga ovako malo pokupite da bi mogli da otkinete komad. Isto ga zavežete i vratite u frižider. Testo sada primesite uz dodavanje vrlo malo brašna da vam se ne bi lijepilo sada za radnu površinu. I dok nam se jabuke hlade, neka testo ovako malo ostane na radnoj površini da bi ga mogli lakše razvući jer je ono sada hladno. Sada ga razvučemo samo na radnu površinu. Pogledajte kako je fino testo, jako lijepo i meko. I zaista od njega možete napraviti svašta. Na testo stavljamo fil, ovako po sredini ostavite ovaj kraj da ga možete presaditi. Uvijte ove krajeve, ali ih slobodno rastanjite malo da vam tu ne bi bila štrudla debela. Tepsiju sam dobro namazala i prebacit ću štrudlu, tako ću uraditi i sa drugom. Uzmite jedno jaje pa ga malo umutite i
možete i kockicu maslaca ili margarina koji je omekšao također umutiti sa jajetom ili samo od gore staviti malo na štrudle maslac ili margarin. Gore ih malo izbockajte da dobiju vazduh, da ne bi popucale tokom pečenja. I sada neka ovako odstoje jedno pola sata na tepsiji, taman uključite sada i rernu da se ugreje na 200 stepeni. Naša mirisna štrudla je gotova, ja sam je ostavila da se malo prohladi i prekrila sam je sa salvetom. Korica je okolo jako lepa, rumena i krckava, a iznutra je sve tako fino i mekano i prelepo miriše na pečene orahe i jabuku. I jedva čekam i da i vi isprobate ovu finu štrudlu, to jest da isprobate ovo testo. Ako vam se dopada ova ideja da malo eksperimentišemo sa ovim ludim testom, slobodno mi pišite u komentar pa ćemo u nekim od narednih video recepata, možda sljedeće nedelje ili one tamo, uraditi opet nešto od ovog testa. Čisto da imate i vi ideje šta bi mogli da pripremate, a da to bude sigurno i provereno. Isprobavajte naravno i druge recepte sa kanala Šerpice, posjetite Facebook stranicu Šerpice domaći recepti, tamo obavezno ostavite neke vaše slikice, vaših jela koje spremite, pa da jednom napravimo neku vašu bukvalno izložbu slika pod vašim imenom, tako da vrlo se radujem kada mi pošaljete slike. Pišite mi u inbox da li imate neka pitanja, neke nedoumice, ja čim vidim ja ću to odgovoriti vam, a možete i ovdje ispod videa da pišete. Pisani recept vam uvijek ostavim na blogu, tamo napišem recept od svakog od ovih videa koje pripremimo, tako da ne bi pretraživali, možete ispod ovog sad videa u opisu imate ostavljen link pa će vas on odvesti na blog Šerpica www.šerpica.net. I to je to što se tiče danas od mene. Mi se vidimo već sutra u još jednom novom ukusnom receptu. Do tada vam želim lepo raspoloženje, kako inače kod vas, tako i ovdje na kanalu i ispod u komentarima, da mi budete svi divni, ljubazni i raspoloženi. Vidimo se ubrzo, ćao!